Novu godinu ću čekati sa prijateljima, naravno u kućnoj atmosferi. Želim je da u 2015. to jest već sam u toj fazi pregovora da osnovim udruženje Esperantista Espero. Esperanto je onaj koji se nada, tako se ja nadam da će u ovoj godini biti mnogo bolje nego u prošloj, koja nije bila bog zna šta. Jeste sa one umjetničke strane. Ali i želim da Kragujevčanima poželim sreću novu godinu i božićne praznike, to bi rekao i na Esperantu. Mi deziras, feličan novan jaron kaj krist naskon. Pa evo ja večeras idem ono posla iz emisije do tasta sa ženom i sa klincem. Tu ćemo da budemo na vreme, posle toga idem, hvala Bogu, kod kuće, kao što mi imali želja posljednjih 40 godina, osim kad ne sviramo, jel? A i tad kad sviramo, gledamo prvi sviramo i da prvi odemo, da bi se zakucao kući ispred TV-a sa klincem i sa ženom i sa porodicom. Tako da mi je meni to želja što se tiče nove godine, jel? A prošle godine kakva je bila? Pa prošle godine je bila normalna, kao i sve prethodne, šta znam. Mislim, svakakva je bila, jer to znamo svi. Ali mislim, okej, pojmo nemam, neka bude ova malo bolja, 2015. malo bolja do 2014. i bit će sve okej.